Dobroveče, još jednom gledate emisiju Srbija Realno na televiziji Naša. Dobroveče, još jednom i hvala što ste večeras moji gosti na ovu temu. Da li su građani Srbije dovoljno informisani o tome kako da reaguju? Da li treba da se boje ili da se ne boje, posebno u Beogradu, gde znamo kakva je situacija u određenim parkovima i na ulicama našeg glavnog grada? Da li mogu da pomognu na neki način? Bile su i razne akcije da se prikupe sredstva, garderoba i tako dalje. Tako je. Čini mi se i rekla bih da su građani dobro informisani, imajući u vidu da svi nadležni organi i sva ministarstva, Komesarijat za izbeglice i migracije, prosto svaki dan se predstavnici organa pojavljuju na televiziji, u radijskim emisijama i tako dalje. Znači, informišu javnost o činjenici da se ne radi o ljudima koji su opasni po bezbednost, po zdravlje prosto srpskih državljana, već da su to lica koja žele da odu dalje u Evropsku uniju, znači da beže sa ratom zahvaćenih područja i naravno da im je svaka pomoć koju je moguće pružiti neophodna. Na lokalnom nivou, ne samo u Beogradu, nego i na teritoriji cele Republike, formirani su, da kažem, štabovi, odnosno jedinice lokalne samouprave, saveti na nivou lokalnih samouprava koje čine predstavnici različitih državnih organa koji učestvuju u sprovođenju samog ovog sistema i svih koji dolaze u dodir sa migrantima. Takođe, istakla bih i značaj, da kažem, reakcije i uopšte informisanje od strane i nevladinog sektora, odnosno nevladinih organizacija UNHCR-a, koji dosta pomažu u celoj ovoj situaciji i kako Republici Srbiji, tako i samim migrantima. Takođe, istakla bih u Beogradu postojanje infopulta gde se i migranti, a i građani mogu vrlo dobro informisati o svemu što ih zanima vezano prosto za ovu situaciju. I zaista mislim da građanstvo jako dobro reaguje, a nema razloga ni za drugačiju reakciju, budući da je prosto oko 150.000, 140.000 lica koje je prošlo kroz teritoriju, a veliki je uspeh nemati ni jedan incident, bilo među migrantima, bilo između državljana Republike Srbije i migranata. Ja ću da se osvrnem još jednom na situaciju u Hrvatskoj koja je poprilično bila kontradiktorna u poslednje vreme. Imali smo prvo reakcije kako će da vrata Hrvatske budu širom otvorena za migrante, posle ono što usledilo znamo. Potom smo čuli predsednicu gospođu Kolindu Grabar-Kitarović koja je rekla, odnosno koja je osporila rad i to što su zatvorili vrata, kako su reagovali na graničnim prelazima i ostali. Šta nam sve ovo govori? To je nastavak priče koju smo već pomenuli o zakulisnoj politici Berlina. Znate, Berlin je u početku dao signal mnogim državama da budu otvorene kad se radi o toku migranata. Sada verovatno stižu drugačiji signali. Zagreb je poslovično obazriv i nikada ništa ne radi dok nema leđa. Hrvatska se ne bi upustila u ovako nešto, u krajnjoj liniji i Orban i tekako geopolitički vešto igra da makar na neformalan način nisu dobili signal iz Nemačke da to sve mogu da rade. Nemci su se preigrali, nisu očekivali ipak ovoliki talas. Kad se radi o Srbiji, mislim da mi smo racionalno, verovatno, postupali u početku što nismo onemogućavali tok migranata, jer nama je bitno da koliko ih uđe na našu teritoriju, toliko ode i dalje. Mi možemo postupati humano i nekome pomoći da ostane kod nas, ali tu se radi o stotinama ljudi, eventualno naši kapaciteti mogu da budu par hiljada, ali više od toga ova siromašna ratom pogođena u prethodnom periodu Srbija koja je primila više stotina srpskih prognanika iz regiona ne može. Tako da je vreme da se ova stvar na otvoren način postavi na makroevropskim, u makroevropskim razmerama, da ni Berlin, ni Pariz, ni druge velike prestonice ne igraju jednu igru tajno, drugu javno, već da vidimo koje bi to bilo sveevropsko rešenje i na koji način mi možemo da participiramo. Ako svi zajedno branimo granicu, onda je to jedan pristup. Ako se dogovaramo da vrata budu otvorena i da ljudima bude omogućeno da stignu gde oni hoće, to je drugi pristup. Ali vrlo su bezobrazne
one poruke kakve smo nedavno dobili od Evropske komisije, odnosno od jednog dela Evropske komisije, ili neke druge stvari o kojima je pričao Sarkozy kao opozicioni političar, ali vrlo dobro obavešten političar, da nekome pada na pamet da u Srbiji pravi centre za više stotina hiljada ljudi, da mi budemo neka vrsta čekaonice za ljude koji žele da stignu do razvijenih evropskih država. Srbija je pokazala humanost, ali postoje neke granice i uveren sam da niko u Beogradu ne bi prihvatio tako nešto. Ovom temu ćete se baviti i 8. oktobra u Medija centru. Tada će biti panel diskusija ko destabiliše Balkan od makedonske do migranske krize. Malo, pa na Balkanu izbije neka kriza. Ako pogledamo ovaj naš region, nekako se te krize baš događaju tamo gdje idu važne geopolitičke magistrale. Na liniji Južnog toka, Turskog toka ili budućeg kineskog puta svile. Očito neke države koje doživljavaju pomalo i nas kao prošireni Bliski istok, mislim na Sjedinjene Američke Države pre svega, izazivaju razne krize, makar posredno, nekada direktno, nekada posredno tako što geopolitički eksperimentišu na nekim drugim meridijanima. Ali dok se ne budu lečile bolesti, već samo simptomi, neće se stići do mirnije situacije u našem regionu. Zato mislimo da treba pričati otvoreno, bez guranja glave u pesak. Šta su koreni krize i ko iza njih stoji, pa onda ćemo nekako stići pre ili kasnije do rešenja. Ide ružno vrijeme, sada bliže nam se zima. Šta će biti sa svim onim licima koje se nalaze na ulicama naših gradova? Naravno, to sve zavisi od rešenja koje očekujemo i koje nam je preko potrebno i to pod hitno. Pa nadamo se da njihov broj za početak neće biti preveliki, ali ukoliko se tako nešto desi, već sam spomenula plan vlade u slučaju masovnog priliva koji podrazumeva i povećanje kapaciteta za smeštaj ovih lica. Znači, mi trenutno imamo 5 centara za azil u kojima se smeštaju lica koje su izrazila nameru za azil i podnela zahtev za azil do rešenja po podnetom zahtevu. Međutim, pored tih, da kažem, zvaničnih centara za azil, na teritoriji Republike Srbije otvoreni su prihvatni centar u Preševu, to su, da kažem, prihvatni centri za urgentno zbrinjavanje ili pružanje neophodne pomoći migrantima. Znači, rekla sam, u Preševu, u Miratovcu, jedan manji centar, Kanjiži, Šidu, u Somboru, tako da mislim da će se država Srbija pa snaći onoliko koliko može, a eto, opet vidjet ćemo kako će se situacija rešavati. Kažem, plan je tu, pa vidjet ćemo. Da li možemo da očekujemo veći priliv migranata u narednom periodu? Pa ja mislim da ono što vidimo, to je 2.000 do 4.000 lica dnevno, zavisi kako kog dana, odnosno kako izlaze iz Grčke u Makedoniju, tako dolazi kod nas. Ali kao što smo rekli, ono što je bitno, bar u ovom trenutku za Republiku Srbiju, jeste da taj isti broj lica napusti. Ili tog istog dana, ili u roku od 48 sati maksimalno. Evo sada, budući da presedavamo OEBS-om, budući da se čuli smo i ministra spoljnih poslova i njegove apele, s druge strane bliže nam se zasedanje Generalne skupštine Ujedinjenih nacija gdje će se također govoriti, mnogo konferencija, mnogo važnih događaja, da li, dakle, mi govorimo i svi nas čuju da mi govorimo i da vapimo i da nam je potrebno preko pomoć i nama i regionu i Balkanu i Evropi. Dakle, da li se dovoljno, da li oni zapravo, kao što sam vas pitala na početku večerašnje emisije, da li je glavni problem upravo to da nemaju dovoljno sluha za sve ovo? Znate, pored onog što ste vi rekli za rešenje. Kad se velike geopolitičke igre igraju, onda to nije više pitanje ni sluha, to je pitanje velikih interesa. Ne dešavaju se ratovi zbog nedostatka sluha, već neko ima interes da do rata dođe ili nešto ratom da postigne. Tako da možemo mi da apelujemo koliko god hoćemo, možemo da se obraćamo velikim silama, te stvari se same od sebe neće rešiti. Mi možemo da dobijemo jedan vid tehničke pomoći, da lakše isplivamo iz čitave ove krize, ali dok god velike sile ne sednu za sto i vide kako će rešiti pitanje rata u Siriji, Evropa će se suočavati sa značajnim migratornim talasom. Ono možda bude nešto manji, možda je pokrene nekom drugom trasom, ali dok ne bude mira u Siriji, ne možemo očekivati da se drastično smanje.
Šta bi trebalo da bude prvi naš politički korak u narednom periodu kada je reč o ovoj temi? Srbija je dosta vešto igrala tokom čitave ove krize. Uspeli smo da izbegnemo zamku da mi za bilo koga vadimo kestenja, s druge strane da pokažemo da smo humani. Imidž Srbije je poboljšan. Za sada posledice po nas ipak nisu tako negativne. Kad pogledate, mnogo je to novca što mi izdvajamo, više desetina hiljada evra dnevno, ali za krizu ovakvih razmera, to čak ni za relativno siromašnu Srbiju nije smak sveta, pogotovo što smo počeli da dobijamo i određene donacije, da se sa tim nosimo. Ono što mi možemo, to je da tražimo od evropskih država da nađu generalno rešenje i da ističemo da nismo spremni da budemo parcijalno rešenje krize, već samo deo tog celovitog. Ne da na neko od Srbije pravi čekaonicu, niti da neproporcionalno našim kapacitetima pokušava da kod nas ostavite migrante, već da preuzmemo jedan deo tereta, ali taman onoliko koliko smo u stanju i kao deo sveevropskog koncepta. Dobro, evo za sam kraj da nekako napravimo sublimaciju, naš prvi naredni korak. Već ste pomenuli uglavnom sve, ali šta bi izdvojili za sam kraj? Pa kada govorimo uopšte o migratornoj situaciji trenutno, istakla bih još jednom plan vlade za slučaj masovnog priliva, naročito lica koje ostaju. Istakla bih donošenje novog zakona o azilu koji će biti u potpunosti usklađen sa direktivama Evropske unije i istakla bih prosto još jednom tendenciju Republike Srbije, njene vlade i svih državnih organa koji učestvuju, da kažem, u celom ovom sistemu, jeste kako poštovanje nacionalnih propisa i međunarodnih instrumenata, tako opet i poštovanje ljudskih prava lica kojima je zaista na neki način neophodna pomoć u ovoj sada situaciji. Hvala vam, hvala što ste izdvojili vreme i bili večeras moji gosti. Hvala vam, poštovani gledalci, na pažnji. Pozivam vas da pišete na e-mail adresu srbijarealno@naša.tv.rs i na Facebook stranici emisije Srbija Realno. Ja vam želim lepo i prijatno večer. Doviđenja.